Prosto cilj je da promovišemo institut, to je, da kažem, sigurno se jedna civilizacijska tekovina. Često na ovakvim radionicama kažemo da je to neki poslednji način da se radni spor reši na nekim humani civilizacijski način i da nakon rešavanja radnog spora kroz Agenciju za mirno rešavanje radnih sporova poslodavac i zaposleni ostanu nekim dobrim odnosima, odnosno da pokušamo da izbegnemo duge i skupe sudske sporove i da na neki način doprinesemo jednom širem kontekstu radnog prava, radnog zakonodavstva, a sve, da kažem, uz participaciju u socijalnih partnera. Kakav je odziv, zainteresovanost, zainteresovanih strana? Pa, definitivno, ovaj projekat se realizuje 6 godina za redom. I 6 godina mi pokušavamo da podignemo vidljivost instituta i agencije i mislim da je prvo pitanje zapravo da i poslodavci i zaposleni imaju adekvatnu i pravu informaciju. Republička agencija zaista radi fantastičan posao u tom smeru i verujemo da onog trenutka kada informacija o, moram da kažem, postojanju instituta, a onda i svim benefitima koje Institut za mirno rešavanje radnih sporova nudi, da ćemo praktično imati jednu geometrijsku progresiju zainteresovanih činilaca da potencijalne radne sporove rešavaju pred agencijom. Ovde zaista ne mislim na geometrijsku progresiju broja radnih sporova, nego da tamo gde već postoji spor, da primarna opcija ne budu sudovi, nego da pokušamo da u primarnoj opciji te sporove rešavamo kroz agenciju i za mirno rešavanje radnih sporova i da tek sudsko rešavanje takvih sporova bude alternativa institutu za mirno rešavanje radnih sporova.